Dan 149. 7 i 26. A kad si bio sam u izolaciji? Pa ne u izolaciji, koji ja sam kao profesor. Stvarno? Ja sam počestvovan. I kako se osjećaš? Tudno. Sa što ti čuje smo tko? Naravno, to šta? Eto, tko mi imamo. U drugom ti bude neprijedno. Svaki pokazat ću ti znači da sam neprijedno. Dobro, da nisi se naviku. Sad pričaš na mnogo sa ovom svakim. Kako te ja biš? Nikam se. Kako? Ja nikam se. Pa da. Mislim da sam vidio mnogi od bivši spavu u Vršaraju. Hvala? Da. U Vršaraju? Da, koliko je, mislim da je njegov to. Zašto tamo spavu? Pa posvađeni su se. Šta ti? Svijedno vam kada dobro. Nisam ulazim. Zbiram se dosta. Da, čas. Ne, priko tam i ja, no i Boga, neko sam mi s tako mi je palo, priko tam i ima šteka. Možda je probušen. A nije. Šta? Sve što se isti. Možda se od mene posvađeni. Oko tebe? Da. A, čuo se. Nešto kao to. Ona hoće da ti nju napadaš, da se on svađa sa tobom i da on... Tako nešto to je rekao Filip, pušio nešto. Ne znam što. Priča na voli. Znaš ti kad se rekao? Slušaj ti na ti. 7:38. Pričaj šta sam sve uradio za tebe, pričaj, pričaj jednom istinu, dođi reci istinu pa reci boli me namerno sam to uradio, namerno, ko ti si lud, sve uplatnice, sve imam, ja sam ti platio spot, ja lično sam ti platio spot, ja sam ti, šta je, ja skako po kolima, sram te bre bilo bre, sram te bilo, ja po kolima skako neko, sram te bilo bre, smeće je jedno obično, kao sad neću, kao sad si ne, kao imao si me malo, kao sad me nemaš, kao sad me nemaš, kao. Boli me, bre. 7:53. Šta sam ti ja? Kero ovde. Jesam ti ja kero? Ne, jesam ti kero. A da sam ti kero? Ne, jesam ti kero, pitan ti. Sam ti kero. Ne, ne bi ništa. Ne, jesam ti kero. Šta ti ja predstavljam ovde? Šta ti ja predstavljam ovde? Pita, ne, pitam ja tebe šta ti ja predstavljam ovde. Šta sam ja tebi, bre, ovde? A mi ćuš vas. Pa boli me, bre. Pa boli me. Da bi sutra otišao na čemu što se nabiješ. Opet isto da radiš, ko onaj snimak, prste nabije ljudi na usta. To si ti, bre. 11:52. Pričaj mi šta te muči i zašto se toliko loše osjećaš? Pa muče me laži, muči me više to da me neko pravi ludakom, budalom, kretenom, psihopatom. Ne znam više te izjave i to. Ne mogu da verujem da tako mlada devojka, jedna mlada devojka može dotle da ide do te mere da je to je već... Ne znam, u životu nisam upoznao osobu koja toliko manipuliše, toliko laže, toliko petlja, toliko mržnje da nosi u sebi prema nekom ko je dobar prema njoj, ko je normalan, ko... Odvrtno zvuči kao ja sam dobar, ovakav, onakav. Da, ja sam dobar, ja sam predobar prema toj osobi i ta osoba je odvratna prema meni, ta osoba je jedan manipulator. Mislim, ružno je da pričam koliko sam zarekao kad mi tako pukne film, pa kad pričam šta sam je kupio, šta sam radio, ovo, ono, to. To onako baš je kao indijanac, se osjećam neki, kao da namećem, kao da, znaš, ja sam ti kupio to. Ne, nije tako, nego te bre, ni gaća, čarapa do ne znam čega, druže, ono, ko da si mi beba, pa ti titram ono i dođem ovde i da želiš od mene napraviš, znači, odvrtno umjesto hvala, samo hvala, ne treba ni hvala, ali nemoj da ideš po kući i da pričaš neke priče, da lagunjaš i da ne znam šta, i da mi kažeš ja se igram realitija. Dođe, na primjer, Marko, kaže, on spominje stalno Mateju. Ja Mateju, dečka, stvarno gotivim.
Znači, momčina, znači, momak i po, i konstantno želi da napravi to, da izazove u meni da se posvađam sa Matejom i tako nešto. Znači, to ne uspeva, niti će ikad uspeti. Zato što protiv dečka nemam ni jednu lošu reču, nemam ništa loše, kaže, samo mogu da ga hvalim, evo, bukvalno. Sada ćeš dobiti papir i olovku. Dobro. Na tebi je da napišeš, da se zna šta se to ne sme u zadruzi. Okej. A ja se nadam da će i Tara i svi ostali parovi dobro naučiti tvoja pravila. 12 i 15. Nisam, vidi kako, gledam, zapostavljati osobu koju volite. Maksimalno poštovanje prema voljenoj osobi. Ne sme se flertovati sa drugim osobama, tako si vezi. Ne sme se družiti sa bivšim momcima i devojkama ako poštoješ osobu koju voliš. Voljenu osobu uvek staviti na prvo mjesto. Je ti se sviđa? Pravila, da, je ti se sviđa? Kad osjeti, da. Jo, patkica, verovatno nekad, da ne neko pače. Ja, da nije april. Nije to. Mače. Ti si stvarno gradonačelnik, vidiš? Ja sam Ja, živo pače. Malo mislim. Jel pače neko? Živo pače. Šta je ovo, to... Aha, evo, izvoli. Hvala. Idemo što... Čekaj, mi ti se ne može tu mene da se. A to su mačići tvoji. Jesu mačići ovo? Da, mačići, da. Evo mače. Ma ja, idemo jako, bre. Kako mene zovu mače? Hvala. 12 i 18. Pa ja ti kažem šta ti kaže majka, valjda. A dobro, mesto da je to normalno, svako dete bi volalo. Pa kažem, onda je izjava bila. Tako kaže Milan, jesam li to... Pa svačija želja da... Dobro, pojento je što ako je svačija, ja kažem i da jeste moja, mislim, rekla bih, ne problem s tim, ali ovo je skroz neplanirano. Niti sam ja ovo ikad planirala u životu, niti mi je ikad palo ovako nešto na pamet. Pa kako odjednom da dođe neko da te pita, čovječe, kako ste ti do... Evo ga on opet, tu je pas mater, kad sam došla i kad sam tebe upoznala, jeb da mi je pas mater, bolje bi mi bilo da te... da sam s tobom ko s ovim ljudima sad, nego da sam, što sam bila s tobom. Yes. Mnogo mi je teže nego sa svima njima. Bravo. Tako treba da pričaš, bravo. Tako je. Koliko mi je lepo, toliko... Da, toliko te boli ono što ti kažem, ona istina, je li tako? Koja je istina? Što ćeš ti mene da ja ideš... Ja te pitam lijepo, ženo Božja. Dobro, ja ti kažem, upravo kako sam ti rekla, nije tačno. Kako to može da dođe neko da te pita nešto? Oduđeš u zadrugu i ti kažeš, oću, aj dođi, evo, aj da, to vidiš, to. Pa dobra, devojka je imala priliku, što ne bi ušla? Uje, nemaš ti s njim bre da izađeš na kraj, to je čovjek težak. Čekaj, ali zbog čega si ti ušao u zadruku? Ja sam stariji djela. S tega s njim ne možeš čovjek da vodi. Svako je ušlo. Ni dijaloga kamoli, s njim ne možeš da pričaš, normalno, kamoli se raspričaš. Evo i ta Mine ušla s 17 godina. Težak je, to je to. I ona je isto ušla, i tad isto. Ovaj sa ovoliko godina, ovaj sa... On je primjer, mi smo svi raspušteni, mi smo svi najgore, mi nemamo roditelje. Kući nas, roditelji ne znaju da vas pitaju, slično. Svači roditelj želi da dete neko uspe. Ona nije za mene, ja nisam za nju, to nema veze s vezom, to je promašaj teški. Dobro, što si ti bio sa mnom? Nego ti govorim, razumiješ? Jer da ja dođem u ovaj stadion... Ti shvataš pojentu... Da se ona ne slaže sa mnom... Njemu se ništa ne sviđa kod mene. Da se ona... Ja njemu apsolutno ne odgovaram. Jest. Da se ona ne slaže u jednom segmentu... Kod svake devojke nađe nešto što mu se svidi. I što ga privuče. Ali ti se ne slažeš sa mnom ni u jednom segmentu, alo, ženo. Ali ti to je nešto neverovatno što je on bio sa mnom 4 mjeseca. Pogledaj, molim te. Popušiš zbog toga. Aha. 4 mjeseca on bio sa mnom i onda kaže totalni promašaj. 13.04. Znaš koju vezu ploviti? Vezu? Nikad ne znaš. Ja mogu da upravim samo... Znaš koju vezu? U vezu da... Pokušam da ispravim sliku onoj koja me voljela najviše na svijetu. Da bi smo bar sutra bili u korektnim odnosu, jer mi imamo ipak dvoje djece. Dva anđela. Ti bi se vratio ženi znači sad? Da li bi se ja vratio ženi?
Pa vidi, to je jako teško pitanje. Sve ću ti reći zašto. Znaš što je droga? Kako si se ti sve zadružuje? Ja sam im vraćan njoj. Bih opet nju na neki način ponizio jer bi ona... Da, želi naravno, ne? Jer bi ona u tom slučaju... Dobro, da bi žela ti ne bi razmišljali spremno tamo. Iko sad ti govorim. Zato što bi opet ja nju na neki način ponižio, bi ona, posle svega što sam ja uradio, meni... Šta ima to veze poniženje? Kako poniženje? Šta ti? Zašto ako ti ja? Voliš nekoga, ako bi želeo i vratio bi se, ne bi razmišljao tamo. A to mi je rekli što? Ako ne osjećaš ništa i ako ti nešto... Da ne vidiš budućnost, onda ne. Ali razmišljaš da su deca, da brate, nisu razvedena. Ja ako s nekim treba da vidim budućnost. Da. 13:50. Pa nemoj tako grubo, kurvetina. Ajde polako, lepo, ajde, Miki ću od narod vidi sve. Ma ti meni sram te bilo, nego da ti ja ne bi sredio u Dubaju da... Poznati doktor, bre, pa misli ti, koje si ti kolono beogradsko, bre? Nemoj tako. U Dubaju isto da te sredim da ti za lovu kao što ti švajcarskoj, samo da ti budi bezobrazna. Sram te bilo. I za džabe ima bre. Nemoj tako, Ljubiću. Bože me sačuvaj. To nije lepo. Nije, majke. Nije, opet se mi ja pošalim, ja sam sajnjeđa. Ovo je danas izuzet. Nego ti boš ispred mene to tako. Pa kad je nevaspitana, kad je nevaspitana... Ispoći da svaki utorak oni ovde iste priče. Kad je nevaspitana, ne može da me uzima usta, jer sa ovim odvratim ustima kao viršlem ne možeš ni moju pokojnu babu da uzimaš usta, ne mene. 13:51. Čekaj, mene pljuješ u facu što si ti za pare, čekaj. A? Ti mene pljuješ u facu, čekaj, devojčice, te pitam nešto. Ti mene pljuješ u facu, ti mene pljuješ u facu što si ti za pare, jeli? A? Ti mene pljuješ u facu što tebe u Švajcarskoj i Montenegro je ostalo za lovu. Nemoj da se pluvaš. Čekaj, je ti to normalno? Aj, reci mi iskreno, pošto tvoja majka ovo gleda. Tvoj otac ovo gleda. Mihiću... Ti si bruka tvoje porodice, devojko. Mihiću... Ti si bruka i sramota Srbije. Ne, ja sam ponos svoje porodice. Bruka i sramota Srbije što imamo prostitutke. Hajde, molim te, skloni se od mene. Naše zemlje prostitutke nisu legalne, razumeš? Pomeri se, bolestniku. Ti kapiraš to. Naše zemlje, ja se pomerim, ti si mene plinula u facu. Nemoj da izmišljaš. A to možda, ja da izmišljam, jeli? Beži tamo. A to možda, kako se zove, ne funkcioniše kod tebe. Kod mene to ne funkcioniše. 13:58. Kako mislite? Pa neće padne s neba, bre. Neće. O, Bože, dragi, bre. Evo, ovi jastuci. Soput su vam rekli za taj... Da pokupite to i da stavite tamo ispod, da spod trena, da ne kisne. Gledaj, jedan jastuk, drugi jastuk. Ima jastuka, baš dosta. Pa da si ti? Oni su u teretani. E? Ko je to tamo s tobom? Pinki, Pinki. Šta ćete vi da radite? Gde si, mali? Da šta je prljavo tu? Ja sve ovo čistim. Dobro, ajde za sto da vidim šta ti da čistiš. Ove čiste, ove čiste, ove čiste, da bi ima koji ništa ne rade. Šta god treba, Janjoše, ja sam tu, Jaki. Sad ćemo doći, mi samo da... Ajde za sto, spremni da ruke gore, kad dođem, samo da se otimate. Ja ću da radim. Nije da neću da radim. Nije, otključan. To ću da počistite. Evo neko zapravio jaknu. Jeste. Ima li tu šta da se očisti? Kako nema, bre? 14:48. Još si izmislio kako sam za ruku zadovoljavao. Da, podmukle se. Ko izmislio? Šta pričaš? Ko je te prvo... Ama nisi ređao? Ko izmislio budale? Ređao si mi te kako. Ja sam pričao. Pa šta Mila je rekao, pa meni govoriš, ja izmislio. Pa ko će pričati to? Takve stvari. Samo sam s tobom u konfliktu vaš. Nikad nisam drkao. Evo, Anđelo kad je ušao, nije ga prepoznao. Ja ne znam kako to ide. Pa ne znam ja kako to ide, ti imamo različite pokrivače. Kažu to što pričaš da se zadovaju ispred devojaka. A, ti? Ne ja, nego pričaš. A ona priča da misli da priča da te je ručno zadovoljilo. Pa jes, kamo sreći. Iz globa. Kamo sreći, šalim. To će tek. Nećeš, Boga mi nećeš. Nećeš ni na lepa. E, a sa Sanjom je to, vi kako imam male šake, velike sice. Ne, ne, ne zanima me. Baš samo to traži. Pošto pričaju da ti je mali u mojoj ruci, može da ti postane velik. Još ne znam ko je to rekao. Maja mi pričala. Super. Ja stvarno te blatila. Gdje si mali s tim velikim načinom. I za velikažu, i za veličinu, i za sve. Hvala vam puno.
Što meni kažeš što? A ne, amo. Da je vrećica. Govana. Ti se jadiš u moje malo srce. Jo, ajmo. Sad pokazuješ. Vidim u ogledalu. Nisam ništa pokazao. Znaš šta ima novo? Šta? Hoću ja sudan za tebe. Ozbiljno? Da, ali zapravo. Istinski? Da. Bi mogla da izdržiš sa mnom? Da, ja bih s tobom išla svuda. Dobro. Ti ideš da kockaš, ja ti brenjam. Ne kockaš. Više ne kockaš. Ti ideš da piješ, ja ti dadam kiselu vodu. Možemo da za sebi putujemo. Ti ideš s nekom devojkom, ja istučem metlom. Nećemo to, ne varam više. I vodimo mimu svuda sa nama. Ne, to taj uslov nećemo imati. I gruju. I taj uslov nećemo imati. Gruja iz gepeka istučio. 15:27. Mnogo si me, brate, povredila, mnogo me praviš od... Dobro, izvini, znaš što te volim, ali nemoj da... Ništa da nisam volim. Znaš, ko Boga te volim, brate, a... Ljude, prošli put je bilo, rekla si mi mama, rekla si mi ovo, rekla si mi mama. Gledaj, mnogo sam umoran, iskreno, ne svađam se, ne raspravljam se, mnogo mi je dobro, iskreno. Znači, izvini, ali nemoj, molim te. Sad je opet se izvini, ali šta treba da se desi da ti meni kažeš izvini, pogrešio sam? Izvini, pogrešio sam. Ali reci pogrešio sam. Ali ti si, šta sam uradila? Ili samo sam se vidjela s tom, mogla sam ti tražiti šta god sam htjela. Nije to važno. Uopšte, nego tvoje potenciranje, tvoj kompleks, tvoje nabacivanje. Razumeš, to je ono prebacivanje o kom sam ti joj pričala. Da neću da znam da će biti prebačena. Zove se Febi. Kako se zove? Febi. Febi? Da. A zašto si mi dao Febi? Eto, imaš to. A kao, zašto si ti nju dobio uopšte? Zašto mače. I dobio sam mnogo slatkiša, ali sam dao ljudima sve i dobio sam i Coca-Colicu i pisao sam neka pravila, vidjet ćeš. 15:42. Šta se ne smije u ljubavnim vezama i među parovima? Evo, recimo, ja ću uzeti, ja sam vam živi primjer za sve. Recimo, Tara i ja imamo neki najčudniji odnos. Nismo zajedno, ali opet smo u nekom, da kažem, najčudnijem odnosu. Ali bez obzira na to što nismo u nekoj vezi, prošli smo sve i svašta kroz ovu kuću. Kako prošle sezone, tako i u ovoj. Ono što se ne sme nikako je flert sa muškarcima sa kojim si već imala neku, da kažem, ne kombinaciju. Ne, pričamo otvoreno, pričamo iskreno. To se ne radi ne kombinaciju, nego recimo, evo, imali smo primjer Anđelo i ja. Mi smo se recimo ovdje družili, Tara se družila sa njima, onda su ušli u neki, ajde ne znam, u neko muvakanje, ne znam kako to da nazovem. Nakon toga smo, nakon toga smo Tara i ja ušli u vezu koja je, kao što svi znaju, onako baš turbulentna. Sad ne mogu da pričam, ajde, pošto pričamo vezano za ovu kuću, šta se izdešavalo napolju. Nakon toga što je logično, što je normalno, da ne bi izazivala partnera s kojim si u tako nekom, ajde da kažem, najčudnijem odnosu, opet bilo kakva komunikacija sa osobom sa kojom si flertovala, muvala se ili nešto imala napolju, šta god, ne kažem kombinacije ili bilo šta, ali nikako ne treba komunicirati. Ili ako je komunikacija da se to svede na neki... Na neki minimum i uopšte da nije neki blagi flert ili očukanje, kako se kaže, ili da se ne bi izazivala druga strana kao što je Tara umela da uradi. To se ne radi, da, naravno. Ako je neki najradikalniji primjer što se u kući tiče šta se ne sme... A budi malo glasnija, Marija, ja te ništa neće. To je za mene, nešto nemam snage da dišem. To je za mene, naravno, Dalila koja je u trenutku... Ne samo što je prevarila svog supruga, nego ga i kasnije maltere pretukla, odnosno pokušala da ga tuče time što u njoj kvari sreću u novoj vezi. Tako da za mene je to bio jedan od najradikalnijih i najgorih primjera šta se ne sme. 16:09. I ti si bre spavao s drugim devojkama, što hoćeš od mene? Nisam ni sa jednom tvojim dušmankom spavao, nikad u životu. Dio si koga boli... Nije, Tara, dobro, nije seks ko se eksistira, retardiran, ti si monstrum. Pa ti si rekao da ja mogu da pijem. Ti si monstrum. Ti si monstrum. To je dečko s kojim sam ja bila. A be, nemoj me s***oš. Opevao te u pesmi, smije ti se. Tebi se smije. Tebi se smije. Iskoristio je to što imao sa mnom na tebe.
Ne, mene ne tebe iskoriste, tebe, nije mene mene iskoriste kad mene neko, da me mene kad mi iskoriste. Jeste te iskoristio i opevao te u pesmi. Šta je, nisam doželala silu mene, razumiješ? Pa ne, nego te iskoristio i opevao te u pesmi, čao, ispala si... Ološ. Šta sam ispala? Pa ološ. U pesmi te opevao. Što sam spavala, znači kako sam već bila. Da, u pesmi te opevao, čovječe, šutno opevao te u pesmi. On je tebe iskoristio zbog mene, kapiraš? Čekaj, Marko, da li je moj dedak da kaže da je u pesmi ili njen? Iskren budi. Evo, ti kao neutralac. Meni njen. Njen. Iskreno, to će svako da kaže, Tara. Ne priča me... Ti možeš da promeniš devojku i ta pesma da, neće da, da, da. Za tebe, ali ona ti ćeš uvek ostati ta devojka iz te tako, pesme. To ti priča. Ko boli spavala sam s dečkom jer sam to želala. Dobro, ako te boli On je iskoristio stih u pesmi da povredi njega, ne mene. Ne. On mene niti uvredio, niti povredio, niti ponizio. Ja ne razumem. Nije to poenta. Razume, ona nije glupa. Razume, da sam je, wow. Što bi to mene uvredilo? Zato što je tebi uvreda kad ti neko kaže ti malo presirati. Ne, uvreda mi kao čovjek kog ja volim, stoji ispred mene i govori pegla ti. A ti nije uvreda neko ko je bio s tobom u seksualnom odnosu, kaže je. Iskoristio to da uvredi njega. 16 i 17. Sinoć me izvređuje i čutala sam. Sinoć me vređuje i čutala sam. Ma ne interesuje te me, iskreno ti kažem. Ne, mi si mi ti rekao da treba da čutala sam. Bolesti, to je to, znači. To je to. Ti svesna da se ti spuštaš u ime kao, ne kao, ponizio je tebe, Tara, kao prvo tebe. Ne, nego se preko mene lomi cela njihova rasprava i svađa. Da li je tebe i njega? Ja to ne mogu za stalno da ti kažem. Njemu. On je iskoristio nešto se desilo da povredi njega ti, samim tim frazom tam ti ribu. Me je ponizio, ne može u pesmi drugačije se kažem. Mislim, ja razumem to s neke druge strane. Poniženje za tebe. A? Poniženje za tebe, on je tebe ponizio. Pa nije me tero, brate, puškom da spavam sam, šta sam? Da, ali pa da ponizio te. 16 i 31. Pa nemoj ti ja kažem ko je meni drko. Ajde, reci. Pa nemoj. Pa reci. Pa sto njih. Pa reci. Pa ne, reci. Pa šta reci? Kažeš? Ti znaš da je istina. Ti pa ja ti kao kažem, podbara. Ja ti kažem jeste. Ako ja imaš neki problem, sad pa je rešavaj. Pa ja ti kažem istina. Da ja ne bi vaše komentari s ove budalaštine ovde. Komentariši. Pa komentariši će, od večera ću da komentariši. Komentariši. Ti mene uvlačiš od te budalaštine. Ne uvlačim te, nego ti pričam jer je s tobom odnosno. Nemoj da se sprdaš sa mnom. Ti ih navlačiš. Da se ja ne bi sprdao s tobom. Ne možeš ti naj nikad sa mnom. Pa imaš drugi. Ti znaš da ne možeš nikad da se sprdaš sa tobom, jel? Ti znaš sa tobom će sprdo do kraja realitija. Ti možeš da ti ćeš mi pušiti E, usta te, e, usta te. Kažem. Pa ti ćeš ga pušti meni napolju, a ovdje ga nećeš pušti. Evo ja ću napolju i napolju i ovdje. Ozbiljno, ozbiljno, ti. I ti znaš to dobro. Čuti, drkala si ti, k***ci, stani iza toga. Mene nije da je drkala, ja bih rekao. Stani iza toga, a jeste, ti bih rekao. Nažalost nije. Ti sve pričaš. Bolo bi da to neko uradi, ali nije. Jeste. Ali onda druga priča. Ne znaš šta ćeš, pa hoćeš. Valjali se po krevetu, valjali se po krevetu. Zato što ti za mene klošar. A ti si klošar, kockar, narkoman. Ženu si prevario, narkomane. Ženu si prevario. Narkomare, kockaru, propalice, propalice, kockare, narkomane, ništa nemaš, što si p***a ima sve, smrdo jedna, ti si p***čina jedna, živiš na tuđe, na tune usta, smrdiva. Čijoj, ti nemaš druga klošaru, klošaru. 16 i 45. Ne znam zašto se lomiš ovdje, spavaš u pubu, spavaš u večeraju. Nabijaš mi muku na ja bijedu mi, na mozak nabijaš. Rekao sam ti, nisi kriv ništa, samo mi pusti to. Ja sam kriv, ali moje reakcije sinoć nisu normalne. Nisu normalne. Nervozan sam bio cijeli dan, nisam spavao. Rekao sam ti, upozorio sam te da nemam strpljenja više za iste stvari da se rade ako se ja trudim. Da se takve stvari ne ponavljaju i ne radi. Moj pristup je kriv. Evo, ja smatram da je to ludilo mozga, da ti onako jučer dobacuješ i onakve stvari radiš i onako se ponašaš. Evo, ja smatram da je to ludilo mozga, da onda nema nikakve svrhe da ja budem uz tebe i da se ti probaš promijeniti neke stvari i neke navike. Rekla sam ti da si bio u pravu, da sam pogriješila. Sve sam ti rekla. Sve i rekla ti, i kad si u garderober posljednji budaša, evo Filipe, u pravu si, sad me samo pusti da se presvučem, da idem da legnem, u pravu si, ja sam shvatila da sam pogriješila, shvatila sam, ne mogu preko noći promijeniti neke ali stvari. Ali ti sve ove dane to radiš, samo ja šutim na neke stvari. Ja uđem u garderober. Na dobro, evo, u pravu si, aj pusti me, samo molim te na miru. Evo ja radim sve ove dane, evo ništa nisam promijenila, ništa ne mogu
promijeniti, to je to. Nemoj sebe više da daješ, nemoj sebe više da nudiš, izvini što si potrošio svojih 7 dana, ja se ne mogu promijeniti, kurvetina sam, sve najgore sam, to je pošteno, to tako kao. A kako ćeš ti ponašati sad kad se... Kako god se ja budem ponašala, prema tebi neću ništa se ponašati. Ne po, prema meni, nego ovako. Ako ćeš ti spavat po vešerajima, raspadat mi se. To nije tvoje. To isto kad ja tebi rekao, ako ćeš ti da ideš večeras da jebaš, ti ćeš meni naškoditi. Znači, tvoje nije šta ću ja da radim. Kao što moje nije šta ćeš ti da radim. Upravo si. Totalno si upravo. Evo, slažem se. Ti ne možeš se promijeniti, ne možeš neke stvari ispraviti, ne možeš neke stvari ispuniti koje ja tražim od tebe. Ti si samo meni to pošteno trebala reći prvi dan. Đedović mi dolazi drugi dan, kaže, krenuli smo nešto pričati, kaže ona, neću da pričam, ne zanima me, ja ponosan. Ja ponosan, da, nećeš da pričaš, nećeš da... I ne samo njemu, onda je krenula, vidim ja i ovih 7 dana, nisam glup, on u garderober, ti uđeš u garderober. Pa izađeš van, meni kažeš, on seli garderober. Ja kažem, okej, okay, mene to ne... Oš ti uze taj garderober? Ja kažem, neću. Neću ga uzeti, jel će opet ispati. I onda ulaziš ti tako u garderober, pa upuši onu, jedan put, drugi put. Ali Filipe, da ti razumiješ da mi živimo u istom prostoru? Da, pa upuši. Ne mogu ja sada izbjegavam zato što neko sjedi puši. Problem ti je puši ona 5 minuta dok neko puši. Zato što neko sjedi puši 10 cigara za redom, ja sad trebam da sjedim da čekam. Izađeš ispred vrata, uzmaš jaknu i zapališ cigara. Okej. Okej, da, nisi znala. Ovdje po imanju, to jeste te djevojke, bez veze razbijale zube, bez veze te tukle, bez veze ovo, bez veze ono. Bez veze sve. Manje više, da. Kako pa, kako da kajem da me Maja s vezom pa, mi kopala oči kad na kraju se uspostavi da ona čovjek... Sinoć je bila neka druga, ti kad si prvi put nju pljuno, ona bi ti zavalila šamarčinu, ti bi tu nešto uzvratio, vi bi se tu pokoškali, nastao bi haos cijeli. Pošto sam bila ja... Da su mi opalila šamar, ja bi prihvatio rađe da mi opali šamar žena... Ja nisam znala što me snašao, čovječe, Boži, 5 puta uzastopno, kao najvećeg onog ološa, ti koji kažeš da je pljuvačina za nekog najveće poniženje. Znači ti si mene sinoć najviše ponizio, ako idemo po tvojim principima i standardima. A koliko si ti mene ponizio? Šta si posle toga uradio? Podigao me kao tu. Ne, nego kao ja te držim, ja da te pritisam. Aj pokaži mi jednu masicu na svojim rukama. Nemam. Aj, pa ne možeš ju ima. Dajem od sebe sve, maksimalno se trudim da te ispoštujem za sve. Ne samo zato što će to meni donijeti dobro, nego zato što mi je stalo da tebe zadovoljim. Znaš, jer da je meni stalo kako ću se ja osjećati ili bilo što, jeste i jedan dio mene govori mi da trebam bolje da se osjećam, da se bolje ponašam i bolje mi je kad si ti tu. Ja to priznam, ja sam to rekla na intervju kad me Darko pitao. Ja nemam šta da lažem, da kažem, znate kako ja bi svakako došla sebi. Ne, vjerovatno ne bi došla sebi, vjerovatno bi sa mnom ovdje nastala kataklizma koja je i bila isplanirana u nekoj mojoj glavi. Kod mene? Dobro, evo ja ću ti dati još jednu šansu, evo ja. Jel mi ne daješ više šansu? A nemam, vidi. Jel mi ne daješ ja više šansu? Vidi, gledaj, ali sunce, ja ti mogu dati šansu. Sljedeći put kad to napraviš, vidi, moja reakcija može biti gora nego ona sinoćnja ili može biti, znaš kakva? Da ti ovako potašam po ramenu, kaj je. Hvala. Zamisli kopaš vrt. Zamisli ti, ja sam doživjela da čovjek zbog koga sam ostavila brak, uradila sve i svašta, koji me ostavio preko noći, sam doživjela da dođe da me ucijenjuje ovdje i kaže da ja mogu imati samo još jednu grešku. Jesi ti normalan? Jel taj čovjek koji je tebe ostavio na taj način svaki dan molio da ne radiš to? Šta me molio? Jesi ti tukla nogama? Jesi ti vrijeđala? Jesi ti pare uzimala? Šifre uzimala? Telefone uzimala? Zaljevala? Poljevala? Vrijeđala? Spominjala? Ne znam ti ja šta radila. Jel jesi? Jesam te molio nemoj radi to? Jesi ti za slave komentirala? Jesi ti dok taj čovjek spava sa drugim sjedila s nekim što ste povezivali u trećim sezonama? Jesi ti flertovala za slavi dok jesi tim s čovjekom posvađana par sati? Jesi ti sve najgore radila tom svom bivšem mužu, a ja te molio da ne radiš? Jer sam ja tebe ostavio, sve si ti bila top, divna, krasna i ja te ostavio. Što nisi govorio? Ovo, nisam govorio. Znaš što nisi govorio? Ja s ovom lomove imao radi toga. Molim. Lomove ovdje padala u nesest, razbijala radija, razbijala prozore, sve svađe bile radi toga što si bila odvratna i bezobrazna prema Dejanu i ljudima. Svaki dan smo imali svađe brutalne. 17:15. Ja ne brkim, mima ništa, meni mima, okej, okay, ja nju gotivim, ali ja sam tebi pokušao da odnesem
da to nije profil devojke zbog koje se ostavlja žena. Znam, Miki, ali da si mi, šta sad ubijem, šta? Ne treba ubijem, nego da prestaneš da pričaš o njegu. Prestao se, ne pričam, ne pričam, ne pričam. Da gledam, ti se moja kući vratiti posle ovo. 17 sati i 52 minuta. Samo da ti kažem, dajem ti priznanje, ja sam zbilja glup. Vi ste pametni i ja ne mogu donesti... Svi vi, izađi napolje. Ja ne mogu... Izađi. Ja ne mogu donesti... Nemoj mlatarac s tom ručicom. Izađi. Nemoj mlatarac s tom ručicom. Ja ne mogu... Ne, kažem ti, ne provociram te, nisam ironičan. Ja ne mogu donesti mir među nas troje. O nama se radi, ne mogu reći da ne kažem mi. Znači, o nama troje se radi, ja ne mogu donesti mir, ja nisam pametan dovoljno, ja nisam uspio uspostaviti neki balans i neku normalu. Evo, ja sam glupa, da nije to haos. Što sam prihvatila da mi ti pomažeš, eto, okay. Posle svega što si me usro i to je to. To je ja to. Sam glupa što sam prihvatila to. Eto. Da. Svako na svoju stranu, pa pametno. Ja pametno, mogu pametno. Pa normalno, pa nisi ti meni ni otac i majka da mi ti kao život ovdje. I tako treba da se ponaša, što je to? Ja ću se ponašati kako ja hoću. Tako. 17:55. Ne, leži cijeli dan u vešeraju, kao naš, ono, pub, pa vešeraj, pa kapuljača, pa ovo, pa ono. Znam ja kako to ide. Znam ja kako to ide. Ja bi u glavu sad izrazbio, kunem ti se, izašao bi iz kuće. 18:20. Ti ćeš svojim glavi tumačiti da sam jedva čekao da ti napraviš nešto, da bi te napadao. I to me najviše nervira. Ja ti sad kažem. Evo, neću te napadat ko da ništa nije bilo. Evo, družit ćemo se, ja ću biti tu s tebe što ti god treba. I ti ćeš biti uz mene. Ponovi ovo što si napravila jučer. Ili napravi neke stvari radi koje znaš da ih ja mrzim i da ja smatram da rade loši ljudi i pokvareni i ološi i kurve. I neko ko želi mene dovesti u problem i manipulatori. Ti napravi još jedan put. Ja te neću uvrijediti. A nemoj očekivati od mene da ću biti jedne sekunde uz tebe. Nećeš da poslušaš ništa što ti ja idem reći. I onda ja... Ok, ja sam pogriješila sinoć. Ja sam pogriješila sinoć, ti si pretjerao sinoć i to je to. I nek se tako završi. Ja nisam tražila ni sad da se ti vratiš. Jel nećeš? A vidiš, kako ti okrećeš? Nećeš uspjeti to što hoćeš. Nećeš uspjeti to što hoćeš. Stani. Nećeš uspjeti to što želiš. 19:27. Kaže, pošto ona muvala s Anđelom u startu i nisu ni bili zajedno, ja sam prekršio kodekse. Kaže, ja bila s Vukom 2015. Ti me smuvao. I uspodaš još gora nego što jesi. Još gora. S ovim što najgora pričaš. Sam. A još gora. Meni drago. Sam. Meni drago što to pričaš. Prostitutka sam i kurva. A Sergej Pajić? Šta s njim? Pa šta s njim? Vidjela ga jednom u životu na spolu. I na toj gajbi bila isto sa tim likom. Evo sad da pričamo dalje. Isto sa tim likom, isto dok smo bili u odnosu. Kako bi se pošto je bezobrazno. Pa pošto je bezobrazno. Vidjela sam ga na sat i po vremena. Pa, dobro. Na splavu, posto godišnje na mani, vidjela matoru. A što je meni rekla onda Ivana Marinković ova? To ne mogu da tvrdim, to iskreno ne mogu da tvrdim. To ne znam, ovo tvrdim, ali ono ne mogu. Ti pričaš o nekim ljudima sa kojima sam možda spavala, možda nisam... Dok je bila sa mnom u odnosu. Pa što? Sve vreme. Ti si mi bio na sned dvaju, blejištu, čekićaš. Sve vreme. Kako je obavez imam prema tebi? Nemaš nikako više. Opušta. Niti sam imala tada, niti imam sada. Neću ću ikad imati. Opušta, levoraš. Mogla sam i sa Sergijem da spavim. Meni je i drago što sam pravo lice Tare Simova. I srčno, čorbom da se vidi napolje. Mogla sam i šta sam mogla još? Kako, pravo lice. Svima sam mogla da budem. I meni je drago što svi, brate, znaju šta je istina, šta je kako je. Meni je moja duša mirna. 20:09. Ja mislim zato što možda ti je lakše od bebe i to. Mislim, možda neko je tu leti da ti pomoći da se ovo je tako.
Kako je kurva? S kim sam ja bio, majko ti jena da upi... Ja vas, mamo. 20:15. Ali ti je jučer bila svađa i to sam mi zato što sam razočaran u sebe da u svoje moći, da moje moći i moj trud neko izigra. Neko izigra. A ne, možeš, znaš da ne možeš sam. Znaš da bude ko jučer. Šta će biti skoro? Bude... Šta će biti? Ja sam u stanju biti najgori, ali iznad. Razumiješ? Biće duplo i dek nastavili ponašanje. Tako, ono će. Neće. Znam da. Ima. 20:19. Pusti, to su dječje priče. Ne spavam, brate. Što se dešao, Šakira? Preumoran sam. Evo da Lila ti je pravi primjer. Pa je samo primjer. Što se dešao, je? Što ste svađali opet? Rekao mu kao ja ću te ti s kim ja hoću. Ako hoću. Bila sam s ovim, bila sam s onim. Ti isto si izgubio pojam o sebi, ko si, šta si, koliko vrediš i sve si izgubio. Sve. Drgti mi celo telo, treba ti ne mogu. Hoćeš čaj? Hoćeš cigaru. Ajde, pali cigaru. Ču na crveni malo boli jače. Evo ti. Šalji stvari, plaći, kupuj hrane, brad. A šta, Buras, napušiš ju? Trebaš onda posle toga razgovarat s njom ili stornjat? Ja sam isto ovo jučer brutalno napušio, jel je kriva? Danas sam došao, još sam razgovarat s njom, opet sam ju napušio, opet sam našao zajednički jezik. Sljedeći put kad mi se to desi, noga, ne vidim te. Jedan je život, nije generalno probao, potratit ćeš ga na taru, Simo. Ne, ne znaš šta sam doživao sa te, bravo. Znaš koliko još žena ćemo imati, Buras, i sve, i ovo, i ono, boli te, briga. A šta me gledaš, to je surova istina, ne, ovo... U te je mnogo dobro. 20:28. Hajde, daj, dođi sebi. Daj, naći ću kako. Ne, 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 šta ti ima? Malo prebrne za... Pa ja trebalo tebi sve među gradonobre da dođe kad se bacu stojite da ti idem na... Ne idem ti na... Ne idem te da šakom popričaš. Dobro, nisam ti ja Deniz Irma da se sprdaš više. Ko se sprda s tobom? Šta si bolest? Natješim tu čovjeka umjesto tebe još me napušavaš. Šta ti je? Ništa, samo hoću da idem na tebe. Šta ti je? Ništa, hoću kući da idem. Nećeš jer voliš pare, nećeš da idem. No, otići ću. Voliš pare, ostani za rad bar. Napravit ću ja pare. Zbog nadje ono što sam bilo zapisati. Zbog pozvanja s ovaj. Soma i po za spot je ništa, dao sam ti 25.000 na pojuč. I ovde 80. Pa, raspoložen. Kako ne bi bio raspoložen? Znaš kad bi bio ovakav da ja nisam ovakva? Mogu bi sjedio tu lupao glavom u zid, znaš, i onda sad dođe bude mangup kao. Ne, nego mi je krivo, juče sam napušao ovo ono grno. Bio takav. Kako bi ti bila rele da se potegio? Ne, bi sigurno, išla bi na žurku. Si dobila zemlju šansu. Dobro, svakom svom koraku razmisli. Dobro. Jer ti si na zadnja šansa. Svaku riječ, svaki korak razmisli. Imaš prijatelja za poželju. Ne, prijatelja. Naću ja tebi nekoga. Naći, samo da te vrati na noge i da se uzmiš. Nađi ti sebi.
ja sebi mogu naći. Šakija, dozi. Šakija, ples. Se vrati. Vinko. Ajde, šta? 20:45. Ja lucam totalno na 3 dana, k'o da nisam svoj. Znaš? Ne, nego neka nervoza, pa da. Pa, ko, pa ludilo neko, pa zajednicija, pa sprednja, pa... Nisu ovo moje gaće? Jesu dizelači, šta rade ovdje? A? Ponesi ove gaće u kuću kad budeš išla. Siguran s tvoje. Moje. A moje. Znam ja da su moje. 20:55. Sve para mi radiš. Tito mi ne radiš sve. Dođeš mi 10.000 za kola. Mi dođeš 110.000, 120. 21:00. A dobro, jebote više. Ne razumijem, šta hoćeš? Šta hoćeš? Vidiš kako to ružno pričaš i onda ćeš opet sutra s njom da budeš i to je meni... Nema šanse da Lela nikad više, posle tog saznanja za ovo, sve to nema više. Ne, vidiš kako smo mi to puta šta čuli od tebe i od nje. Da li? Večeras žurka vaš. Ma... Sad ću baš da bude volakav kakav treba da bude. Kakav sam trebao davno. Noga u dupe i mrša od mene. Sunce, brate. Kako žene vreme napolju čekaju, brate. Ja budala. 21 sat i 52 minuta. Viš ono govno tamo. Da. Uzmi i baci ga sad u smeće. Ja. Ja ću. Evo ja ću. Viš gdje sam ga zapetila. Nisi ti, nego ja. Ja.23:16. Najgore mi je kad se oblačim. Pa kad se oblačiš? Da. Što? Smaram tamo da prevrćam stvari. Brzi me da stojim ispred garderobera. Još sad kad budem po krevetima... Baš ti je lepo ta košulja. Kako? Baš ti je lepo ta košulja. Mm. Ne volim da ih nosim kad smršam. Sad sam se malo ono... dotero. 23:51. Izvodit ću sve gaće čarape da izabereš šta si kupio. Ne lupaj gluposti, ja sam ti rekao... Evo sve će ići u jezo. Pa ja sam ti rekao izvini. Ne, šta? Znam koje sam gaće sebi kupila. Te gaće ću ostaviti sve možeš. Ne, ja ti rekao izvini, brate, kad se svađam. Rekao sam ništa ti neću. Ništa me ne interesa više. Sad uzmi mačku, parfem, nemoj da si mi ikad više išta dao. 23:57. To ja kažem kad idem mimo. Koga? To ja Mimi kažem. Mimi? Kakva si Mimo, kao praćka? Zategnuta kao praćka. Daj, brate! Majke mi. Strašno. Divno, da li će biti večeras nešto sa Mimos? Da ti vidim. A... 4-5 piva, Mimo ste pogledali. Ma ne, treba njemu pivo. Njemu samo treba pesma da krene, reka. Treba, jedno 20 piva da pija smo. Što? Pa što možeš ti za 10? Za 10, ja. Pa dobro, nije ona stvarno ružna devojka. Nije ružna, svaka devojka je lepa. I lepo se oblači i ono. Ona je malo top, je čudna. Slušaj, top cura. Samo što iz nje je teško, ne sviđam, nije energična, nema energije. Dobro da, malo je ono... Da, nije ono, ajde, ovo, ajde, ono. Znaš, ja osjetim da
Falio je ta neka živost, falio je energija, falio je nešto. Možda je falio grujas? Ja, grujena, grujena aparatima. Gruja je, ona kad je bila s odnosom sa grujom, brate, još gora bila, još usporenija. A ti bi mogao da budeš u vezi sa njom, iako je ona radila što je radila. Šta bi ti falilo i Marijanu? Marijana ti je ekstra. Mugao sam ja Marijanu. Mislim da bi vi bili jako lepa para. Šta misliš ti da je? Mugao sam Marijanu. Ja mislim da bi bili top para. Slušaj, mugao sam Marijanu. Što? Ja a došao? Došao, pojavio se Filip Car, uzeo za ruku, odveo iz emisije, odveo u hotel, popušila dvije kazne za dana. Sam, ja se smorio 10 dana oko nje, ništa. Crni dino. Čovjek uzeo ti se polomio, druže. Da, a čovjek uzeo ovog za ruku i odvede za pola sata. Treba da budeš uporan. Ponoć i 10 minuta. Poklonjeno sve, i patike sve. Gle, nema potrebe. Sve poklonjeno. Čuješ? Stani sekund, idem. Jedi govna! Čuješ? Jaoj, brate, što si... Nemoj da mi ostavljaš to uopšte. Nisam tebi ostavila, to je tvoj duk sa stvari koje si mi ti kupio sam poklonila. Gaće nemaju ni jedna, tebe ni jedna čarape nisam tebi. Šta si poklonila? Sve su čarape i gaće koje sam ja kupila sebi još napolju. A šta si poklonila? Sve. Ako slučajno vidiš još nešto na meni da si je deo tebe, napomeni mi da pokloni mi to. A što si poklonila ovo sve? Jer... Sve poklanjaš. Što poklanjaš ovo? Sve. A što, kome poklanjaš? Sandri Rešić. Jesi. Jesi, ti si platio. Duda je naručila dono svog čoveka, ti si platio. Bez veze ovo radiš, lajte. Nema bez veze, nema ništa. Aj, danas gotovo. Nabiješ mi grižu savesti, ja znaš. Zašto grižu savesti? Ovo je kriv, zašto sve, ali nema veze. Ja sam kriva. Okej, sve okej. Ponoć i 23 minuta. I gluposti. Da operaš, brate, svoje gluposti na ovaj način nabijanja meni krivice. A uspevaš, znaš šta, dobra si. Prebacio si mi stvari, nema o, dobra više nema šta da prebaciš. Dobro si. Dobro nema šta da prebaciš. Samo ti kažem, tako se ne pere sve ono što si mi radila. I ja ću uvek govoriti ne, ono što si mi... Ne, ti više nema šta da mi prebaciš. Ne. Uvek imam šta da ti prebacim život. Evo, tvoje stvari moj više nema. Moj život. Ali, gledaj... Tvoje stvari više nema. To, nabijanje krivice. Uskoro ću dobiti posteljinu i posteljinu ćeš dobiti. Svaka ti čak. Ponoć i 28 minuta. Jao! Jao! Ebe za jedan! Jao, da li ovo moguće, ti si Bog, e? Ženo, ti nisi normalna, da li? Ček, je li ovo moguće, majke? Je li ovo moguće, druže? Jedan sat i 8 minuta. Moj bivši vernik je uradio sve na ovom svijetu da ja budem bolja i da budem najbolja. I verio me i sve, ja usaram. Možda on tebe krivi za to što se rastao zbog toga? Ne, on je svoju ženu varao i pre mene. On sa svojom ženom spava u dve različite sobe. Znam, i za sve on kriv. Da nisi bila ti, bila bi neka druga, treća, peta. Bila Dragana Mitar, došao moj bivša supruga, malo ga protrasa, čovjek sa malo vratim koji ispoji čaj. Nego, znaš, neki ljudi su slabi da kažu ja sam kriv za to. 1 i 10. Evo, nek uzmi april, nek uzmi sve, samo nema pusti. Ne bi mu dala april, ne znam šta da je na ovom svijetu. Pa kako te tako... Kako svoju ženu tako nije volao? On kaže da nikad nikog nije volao. Kad pogledaš, ti si osoba koja ima dosta kvaliteta, ali ako si se ponašala tako da ga ostaviš da ovo, da ono, nije on, nema ono zašto mogao da pati tu. Pa zato što nije tako kao sve što priča. I te kako sam se ja davala u tom odnosu. I te kako. Znam da je skenjan. Ostavim ga poslije tri dana, vrate, grize me savest. Ostavila si ga, voli, pati. Znaš, ono što mi sad on nameće, meni je to nametalo ceo svet. I bude ti žao i zoveš. Ajde, dođi na kafu. Treći u kafa, ja ga poljubim. Žao mi. Neka mi je. Nek žalim. Svako kog sam žalila mi se ovako vratilo. Naravno mi je žao što je pogubio silne pare, što se razvio čovjek na televiziji, obruko si od. Žao mi je. Ali što on pronađe svoj život, to će tebi biti lakše da pronađeš svoj, nećeš imati sa čim da želiš. Sanja, on se napoje druge s mojim drugaricama. Šta je tebi treba dalje da priča? Pa nema prijatelja. Koga bre? Kako je živao 40 godina? Ne znam.
ima porodicu s kojom se viđa i s kojom je u kontaktu. Ima sestru s kojom je obnovio kontakt, nisu se čuli 10-11 godina, ne znam ja. S njom je u super odnosima, ona mu stvarno pomaže, s njom provodi najviše vremena. I kažem, ima neku drugaricu, to je nebitno sad da ne pominjem ime. Ja kažem, a kako ste se upoznali? Kažem, na snimanju spota. 1:30. Ja tebi nešto sad moram reći. Reći mi. Ti si ljutla, na meni ne ljutla. Ali tako je kako je. Kaži. Radi se o jednoj jako bitnoj stvari. Jednoj jako i krucijalnoj stvari. Esist. Kako da ti dam... Important. Samo. A to ti je, sad da se ne lažemo... ti nešto što ti je magiš. Magiš. Magiš, magija. Ich bin magiš. Magiš, du bist meine magiš. Da. Heute Abend. Heute Abend. Ja. Da. Da bi bila heute Abend meine magiš, ti mora sada da ti ja nazdravimo malo. Nazdravimo. Ja imam tamo još za nas, ostavio sam, vidjela si? Nijesam. Jesi vidjela? Sam vidjela. Treba nam samo neka posteljnica, da. Jastučić neki. Idemo u isolation. Isolation. Ich und du. Isolation. Pa šta bude biće? Pa šta bude biće? Hello, hello, maturation. Ide masturbation. Idem, ne posustajem, idem, ne odustajem. Kako stvari stoje, ljubav nema granice. Ne. Gora sam napolju svega. Joj, joj, svala Bogu ti. Skin ti ovo. Razbolje mene. Evo. Dva i osamnaest. Hajde idem s tobom da mi daš i da zapalimo i vratimo se da igram i da popiješ bijelog vina. Ma nema bijelog vina, više ne donesem. Hajde, uzmi jako. Jo, sam radi ovaj čovjek od mog života. Nema ništa od toga, neću biti na žurci, to je to. Boli me baš. Evo ti 2000 imam ovdje. Ne, ne interesujem, ja idem sa žurke. To je to, ja kraj. Evo ti. Ček, stani kad ti neću, krenem da staneš. Neću, ne, neću da stanem. Ne, neću da stanem, zato što im od početka žurke tražim bijelo vino. Kao ubacili flašu crnog vina, za šta? Ne interesujem. Njega, ne bi za krvi pritisak. Ne zanima me, popijem ovo, čao. Ne interesujem. Treba žurka da bude, treba da bude sve top, ja trebam da stojim ko debil tamo, neću. Kao bacili flašu crnog vina. Dobro, tražila se 100 puta. Čekajte, ljudi, nije ni pola žurke još. Koliko je? 2 i nešto. Ja i ova prokockali 50.000, sunce ti krvavo. Ne, nego si ti prokockao. Ja digo. Ti nisi digo ništa. Šta nisam digo? Gdje su ti pare? Slušaj ovo, ja dolazim s 3.000. Gdje su ti pare? Ja dolazim s 3.000. Kupujem njoj 2 crna vina i kupim 2 piva. Zoli i Marko. To je koliko? 700 dinara. 300 dinara i 2.000 imam u džepu. I odigram
ti 2300 i s tim napravim 20.000 i dam im svima pare, imam za igrat. Ona napravio od 1.000 dinara, vidio kako je repetirala obroje. Pogledaj ti šta je to ono. Ne, došao, znaš, daj mi 2000, daj mi, ja mu sve daj mi. Nekaj je krenuo da pretjeruje, evo sad opet 2000, evo ti 2000. Ne razumijem. Jel zna da imaš pare, tu ti je kraj. Tu ti je kraj, ali ne može to tako, to može ovdje. Znaš kada bi to napolju funkcionisalo? Nikad. Ja sad ispušim cigaru, odo u pušionu, završim skidanje šminke i spavanje. Ne interesuje me ništa. 2:20. Dva i 44. Iznervirao sam se, izgubio sam sve pare. Muzika mi se ne sviđa. Pitala sam kad će Pimo, rekao da ne može. Razumijem. Divno, divna žurka. Znaš ono, doneli bez alkohola, pivo, nema vina. Ova mi žena uzela, uzela mi dušu mi uzela, ne pare, dušu. Ona mi uzela dušu. Žena koda iz sedmog kruga pate. Imao 20.000, ova mi dala, nema para više da igram. Ovaj mi pušta muziku, takvu gnjusnu, u 3 ujutro. Ovo u Bencu, ovo u mom cestisu, a ne u Bencu. Razumijem, za ovaj freak show da gledam ovdje. To je da uzmem, razumijem, vi radite to da uzmem DJ-a za uši i nabijem ovato. Razumiješ, da ovo izvrećam i da ovima svima jebama, jer radi reda. 2:50. Sanjamo zlatne lance, ne pitaj zašto ona voli kriminalce. Ljubostaje zlatne kajle bele najke, najjače su majke što rađaju Balkance. Daj da se pije, samo daj da se pije, ne smo živi zemi, daj jedno velika da nije. 3 sata posle ponoći. Reci da me ne provocira, ljubite brat sa ovim debilom. Nemoj da me provocira sa ovim debilom, te brat. Znači ako sam rekao, ljubite brat. Rekao sam. I to si, nemoj to da radi. Samo sam slim prolazio. Nemoj to da radi. Te seljački bor. Ako želi normalno, nemoj to da radi. Sad sam rekao, sad je bilo. Ljubite brat. Sad sam rekao, sad je bilo. Sad je ovdje bilo. Sad sam rekao. Pitao me, Matera, i ostavi li imenku klimu? Ja te mi nisam
Rekao mi je matore, ostavi, da me slušaš. Rekao mi je matore, ostavi limiku za tegove, rekla sam ovo. Ja radim to, nema komunikacije. 3 i 10. Imaš 3 gutlje piva, treba da trpim šada 6 ujutru, verovatno 7, 8, 9. Zato što mi je Anđelo rekao da sačuva mrtvu konzervu, da matora ima za trening. Ja sam klimnula glavom. Zbog toga sam ja sad dobila dranje u facu. Neka. Na svetu nemam ni alkohol. Super. 3 i 30. Nemoj da mu se obraćaš, znači nema komunikacije. To je to. Poštoj me. Ja tebe poštoj, poštoj ti mene. Četiri sata i dva minuta. Četiri nula osama. Voli moje najke, voli moje kedove, miriš svoje majke. Ova igra moje brojeve, ja ne znam. Šta da, aj neko na igra, aj neko na igra. Aj odigraj, no. Aj vrti, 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 neko na igra. Božas. Kad ona i odigra, onda ću ja. Rekao sam ti tri puta, nemoj igrat. Ja igram sa Jaočom. To igram ja. Ja igram sa Jaočom. Jer će nam poduplat, ne može nam dat pare, te retardirana kuko, glupama. Glupama si ko... Ti znaš da si glupama. Razumijem. Ti znaš koliko si glupama. Sani, ona djeca. Znaš čemu se radi? Ajde, vozi. Ne, ne zanima me uopšte. 4:26. Opet da mu putiš ova Boro, Boro, ne mogu da čuvam, volim. Ja, bezgrešna! Vidim kako je modru dalje sad. Ja sam odrečna, vidim se si dobro, vidim lepo se tamo. Četiri i 40. Sudbina je kurva, šta će biti sutra? Ovde moja draga, sve se vrti oko para. Četiri i 46. Mogu da sednem? Sve ti teško pada, jel? Aha. Če neko mi da cigaru, pitam? Drži. Treba mi cijela, ti puši to. Imam u džepu. U desnu. Mnogo objašnjavaš. Wow. Wow. Čapaju se sve vreme i vezala sam ih kanapom, ništa od piva.
5:24. Ti si moj drug, jel tako? Ti ljubiš druge devojke tako. Kako si rekao Miki, na kraju usana lizao šećer, šta radio, ne znam ja. A nije, zezam se, nije bre ništa, bre. Šta se možeš? Od sutra? Od sutra si na šećeru? Od sutra, ne. Ne, smej se do preko sutra. Pa smej se do preko sutra. Od sutra ću da nađem i ja prijatelje. I sad tako pošto ti imaš tvoje prijatelje. A viš, sutra ću da... Slušaj me da... Neću, ne diram. Ne diram. Okej, idi kupaj se. Neću. Neću. Evo sad neću, što mi kaže da idem skupaj. 5:35. Dovoljno dobrih da bih zela te. Šta? Kako ne te, bro? Ko ne slušam? Ana je protiv naše veze i truje mi mozak. Reci joj da je kurva. Nisam, bre, evo me sađe sa čovekom dana smo se tamo družili. Svako ko je protiv naše veze, nek nam se napuši, ona nije. Pet i 49. Šest nula jedan. Šest i 23. Puno stoji ni tebi. Ne. Puno stoji ni tebi. Stvari kad staneš, ima čisto. Stvari koje mogu ja da radim i koje možda da radiš na svoj isti. O čemu razliku ti ima ni tebi? Prošao sam muško dugo što si ti žensko. Pa? Bilo je sad što ja kad radim drugačije, što kad radiš ti kontra iskustva. Tako da ti ne može. Misli će ono što mogu ja. Znači ti možeš sve, ja ne mogu ništa? Da. Šta da? Nije, to ti kod... Ne, evo vidjet ćeš da mogu, to mi ne boli. Ti ti u smislu ovako, razumiješ?